To je ovako treba brže radi je ovako. Ok, a znaš kak ja napadnem? Sad napašću brzo, ali lagano ću ga napadat. Kak ja napadam? Tu. Zabijam prste naprijed. Zašto? Tu. Ja dolazim brzo. Je, ali kad on promijeni visinu, gledaj, hop tu. Onda ja mijenjam visinu. Jer ja čekam da on promijeni visinu. Ja, ako idem tu, čekam da on promijeni visinu. Ali uvijek kad napadnem tu. Kej. Jen vej, tu. 你得想法解决这个。Ili kad napadnem, tu. Kej. Da ga ne udarim pa lagano radimo. 有啥解决办法吗？这刚可来一下，刚，谁弄那个推刚。Je, ali znaš što sam ja uvijek nastojao napraviti? Moj napad je uvijek bio tu. Tu. 你知道为啥吗？就是2次刚之间没有间隔， I 多次刚之间 što sam radio? 也够厉害的。 Gledaj jednu stvar, lagano. Uvijek s nogom, tu. Ruke, gledaj. Gledaj, 1, 2, 3. Ono. 那你可以钻到里边去钻的，你可以钻到里边钻。你看他钻拳。Ali sad gledaj kombinaciju tu, tu je. Da, moraš mijenjati. Ok. Mora tako biti. Ali inače mora se zatvoriti ruke. Ali inače, što je bitno? Uvijek kad su ruke bile tu. Svežemo, nastavimo povezati ruke. 你个脚像我那样咔一勾的勾着。 Ne, povezati ruke. Tu. Povezati ruke, zašto? Gledaj. Prevedimo polako. 你看，他横打你，然后越远腿。 Stavi bilo koju poziciju, nek si stavi. 你只要觉得横劲儿，你就往前打。 Tu. 推不动。 Probaj povezati ruke. Nek on vidi probaj povezati ruke. Na bilo koji način. 你就是困住他的手，就是把他困住他的手。 Poveži ruke. 你就往左右困他手，往上一拨了他手。你就现在一拨了，往上一拨了他手。 Ne, moraš povezati ruke. Obična je reakcija ljudi. Ovo nije dobar napad. Jer se da odgovoriti. Nego, ovo, tu, vidiš. Kao neka vrst zamke da prvo ruke povežeš. 你就奔他的手打。 Tu. Jer kad povežeš, gledaj. 马了明天节目打肩架。 Da. 打肩架，高udarac ova stav. Ali kak? Da ne koristiš snagu. Ako koristiš snagu, ako samo malo iskoristim snage, onda će me baciti lijevo ili desno. Nego, pustim jednu ruku, tu, po prečki. Gledaj. Znači, sistem je tu, hop. Znači, 1, 2. I uvijek nastojiš povezati, znači tu. I uvijek, ili tu. Znači, tu, ili otuda. Znači, samo povezat. Probaj povezat, znači kad povežem moje ruke, mora brzo s ovom drugom rukom ući unutra. Da, sad može udariti u bilo koju poziciju. Ali ovo mora brzo napraviti. Ovo, gledaj, ko zmija. Tu. Znači, tu. Ko zmija mora doći ovo. 就是他正管住你手的时候，你就打一个起一个劈。 Gledaj ovo, ako su ruke tu, 1, 2. Probaj sad, ova ruka mora biti brza. A ne ovako od ozgora. Nema vremena za to. Ravno. Kratko. Ali prvo, zoom, i onda tu. Ovu pusti. Kad ovu napravi, onda dobi snagu. Razumiješ? Ne koristi snagu, gledaj. 1, otuda, ovo.
哎，郝宇东，你这个就对了，他那个手力，手贴ruke, 那个钻，ono što smo prije radili, kad su ruke u ovoj poziciji, ovo, znači od tuda, hop, od tuda, znači od tuda, gledaj, znači od tuda, hop. Pustiš ruku, znači udar, tu, poveži. Da, i sad, bum, da.郝宇能，把那他困住你的手的时候， Spoj zajedno. 你用拧身的办法试试郝宇能。 Ovo probuši, ovo mora nastojiti tu zabiti. Zato da dobije ovu drugu snagu. Tu zabi, čekaj. Zabi tu. Da, okej, ali još bolje unutra. Sad. Da, sad zajedno. Zajedno. 一个动作。Okej, još jedan put. Bolje. Ali ovu ruku ostavi tu, ne vraćaju. Ovo ostavi tu. 不回来，那手不回来。 Da dobi snagu, ne mre dobiti ovak kratko kak radi, nego kad je ovo napravio. Jer ne mora ići ovo. Ovo je brzo. Nego hop,全身打，跌了。Da, još jedan put. Da, još brže. Još brže. Još brže. Još jedan put, jako brzo. Ali gledaj, tvoje ruke moraju raditi ko jedno. Znači još brže, ali ko zajedno. 像一个动作一样。Bolje. Bolje.